Sons of the Forest je nova survival igra i ja sam odlučio da u ovom videu preživimo, da pokušamo da preživimo 10 dana u ovoj igri i vidjet ćemo šta će se desiti. Ova igra je prepuna kanibala, mutanta, možemo da pronađemo razno oružje, da lovimo i sve. Vjerovatno već sve znate, tako da idemo odmah u video. I evo nas ljudi u Sons of the Forest i stvorili smo se ovdje. Mislim, nismo se stvorili, nego smo se slupali, kao što vidite ovdje je ovaj naš... kako se zove? Ne znam. Ovo je inače prvi dan, 10 dana ima da preživimo, jel si dobro? Kako se zove? Kelvin, da, on se zove Kelvin, jel si dobro, Kelvine? Koliko se sećam, on je u stvari gluv, ili da, i da, pogledajte mu ovo. Čekaj, šta? Možemo da mu zadajemo zadatke. Follow me, get, build, stay, take a break, clean. Inače da, ovom je meni prvi put da igram ovu igricu, tako da... Lele, bombu sam pronašao. Odmah bombu. Dobro, nećemo odmah bombu, jel imamo nešto drugo u inventoriju? Emergency pack open. Ajmo da otvorimo ovo. E, imamo sekiru. Sekiru... Dobro, imamo sada sekiricu jednu. Lele! Ulovio sam odmah jednu... ribu. Gde je... Kelvin? Nemam pojma. Kako god, ajde da otvorimo sada mi sve ovo. Ne, nisam hteo da popijem ove lekove. Zašto nisam mogao da ih uzmem samo? Zašto sam držao, vjerovatno. Ubi ove ribe, daj da ih pojedemo sve. To je to to. Jel mogu da ih uzmem? Kako da ih uzmem? Ne it. Jao, ja sam... A collected, dobro. Da, ako držim, onda ih jedem. Dobre, gledajte ovo. Imamo sad i GPS u the forestu. Mislim, ovo je Sons of the Forest. Moramo da imamo zadatke. Learn basic. Imamo basic, šta je to? Knjiga? Survival book. Dobro, šta imamo mi ovdje? I tako sam se sa mojim prijateljem Kelvinom zaputio gdje nema snega, gdje je malo toplije i gdje ima malo više resursa. Dok hodamo, ajde ja da pokupim još šta pića, jer ko zna, treba će mi sigurno. E, ovdje su neke bobice, ne znam da li mogu da ih jedem. Lele, kako sam ih... Au, ne, nisam trebao da ih pojedem. E da, imam ovdje na GPS-u koji je dan, tako da možemo lagano da pratimo da li je prvi ili deseti dan, tako da ovo će nam baš puno da nam olakša. Aha, dva ova. I sad možemo spear da napravimo. Gledajte vi ovo, napravit ćemo spear. To je to, sad možemo da ga ekvipujemo, jel možemo? Da, imamo spear. I sad možemo da gađamo. Gdje je Kelvin? Je li ovo K na mapi Kelvin? Da, jeste, sigurno. Na GPS-u vidim tamo nešto što svetli. Ne znam da li da idem do tamo. Kelvin je ostao skroz tamo pozadi. Nema veze, vratit ću se ja nekad po njega. Mislim, nekad, posle ovoga. E, jel su ove bobice dobre? Nadam se da jesu. Jesu, znači plave su dobre. Hoću prvo da vidim šta je ovo na mapi. Evo ga! Evo ga Hannibal! Hannibal, Hannibal. Evo ti, lele, pravu glavu sam ga puknuo. Odmah sam ga ubio. Odmah sam ga ubio, ja sam ga sigurno ubio. Kad pre sam ga ubio, samo sa... U glavu sam ga pogodio, pa da, kako da ne umre. Šta je ovo kao mreža neka, jel mogu da uništim? Ne, ne mogu. Evo ga još jedan. Evo i tebi jedan. Ja, promašaj. Brzo mi daj sekiru, gde mi je sekira, ekvip. To je to. Dođi ovamo. Lele... Zašto bežiš sada? Prvo me napadaš pa bežiš. Lele, isekao sam u nogu. Isekao sam u nogu, ja. Dobro, daj mi taj spear. Ubio sam ga. Lele, gledajte. Lele, što je ovo? Krvavo. Nema veze. Kelvin, zašto je on ostao tamo, koji đavo? Aha, vidite, sad ovdje mi pokazuje da ove ne smijem da jedem, kao crveno je. Mislim, na bobice. Ako već preživljavamo... Ne! Ili su ovo... Šta je ovo, bre? Šta je ovo? E, praćku sam dobio. Dobio sam praćku, ali šta je ovo ovdje? Kao neki... Kao neke lutke, ili? Šta? Ovdje je pećina neka. Ovdje je neka pećina. Da li da... Odem do te... E, možemo da... Razbijem ovo sa ovim, jel da? Ne možemo. Treba nam... Da, sekira nam treba. Ali znate šta, ne znam da li da odemo tamo, pošto ja nemam nikakvo osvetljenje. Hajde mi da probamo da cepamo drvo. Da vidimo kako to ide. Jer nikad nisam cepao drvo u ovoj igrici, a gledajte kako dobro izgleda ovo.
Sad ćemo da oborimo jedno drvo taman. Jel to Kelly negde? Da, stiže polako. Polako, ali sigurno stiže. To je to. Gotovo, pada drvo. Lala. To je to. Odlično. Možda da napravimo čak i ovde negde neku kuću, ali ne bih ovde po šumi, nego po nekoj čistini, tako da nećemo ovde. Ajde idemo bre do te pećine, šta loše može da se desi. Gle, pare ovde, našli smo pare. Idemo u tu pećinu da vidimo šta možemo da pronađemo. Šta je ovo? Boca sa kiseonikom, to sam pronašao. Dobro, znači ima da ronim ili šta? Morat ću da ronim izgleda. Ali ne ovde. To je to što ima u ovoj pećini izgleda. Samo ta boca sa kiseonikom. Lele, a napolju je krenula kiša. Gle, ovo nisam ni video. To je to, uhvaćen je jedan... A nije! Mislio sam da je mrtav ovaj... Ovaj Bambi, šta li je ovo? Nisam uspeo opet da ga ulo... Kako je preživeo ovo, ja ne... Mogu molotovljev koktel da napravim, znači sa ovim, jel da? Da, to je to, imamo i ovo čak. Ja, ovaj me je udario... E, gotov si, nisi gotov. Ajde, umri, ajde, to je to, gotov si. I ovo je neki kamp. Ovo je neki kamp. Šta ima ovde, šta ima ovde, brzo sve pokupi. Pre nego što dođu. A, već su došli. O, ne, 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 nemoj da me ubiješ. E, stigli smo konačno i do plaže. Ovde čak možemo i da napravimo neku kuću, jer je skroz čisto i sve se lepo vidi. Vidim, tamo nešto ima. E, idemo do tamo. Ali prvo bi trebali da napravimo neko skrovište za... Ovo veče. Imamo ovo, jel da? To možemo tu da postavimo, imamo stikove, jel da? I da, i možemo da napravimo privremeni kamp mali. Da, i ovde isto. On, da, dobro sam uradio. I to je to, ljudi, i sada ćemo da prespavamo. Ajde da prespavamo. Zašto da ne? To je to. I prvi dan je prošao. Stigli smo do drugog dana. Moramo mnogo bolje da se pripremimo ovog puta. E, moramo malo vode da popijemo, jel možemo odavde da pijemo vodu? Mislim da ne. Sigurno da ne možemo odavde. Krenuo sam da cepam drva i hteo sam da napravim mali kamp. Celog drugog dana sam pokušavao da pravim kamp i to je jedino što sam radio tog drugog dana. Imao sam vodu odmah tu pored mene i mogao sam lagano da je pijem. I zamolio sam Kelvina da mi iscepa još puno drva, što je on odlično uradio. Boga mi, ovaj Kelvin mi samo daje drva, a ja gradim kuću. Eto, to će bude moj kamp, naš kamp u stvari. Evo ga, vidite ga kako dobro radi. Ovo je jako dobro što su dodali. Eto, to ću da radim drugog dana, pa ću trećeg da odem do tamo, do... Nešto na mapi ima tamo u vodi, pa ćemo da vidimo šta se to nalazi tamo. I vidim tamo još nešto što pluta, tako da moramo da vidimo šta je to sve. Uskoro. Pa, polako počinje da izgleda kao normalna kuća. Ovdje sam negde stavio i... Vatru, e, ispržila je meso i nestala. To je to. Au, mislim da nije baš isprženo meso, ali nema veze. Ali ja ne vidim nikakvu životinju ovde. Ništa nema. Kako sada da ja pronađem životinju? Nema ovde ništa, možda neku ribu da uhvatim tamo. Tamo ima jedno jezerce, ja mislim, video sam na mapi, jel da? Tamo je tek jezerce. Ovdje je voda, ali nigde nema riba. Ju, šta se to čulo? Ne, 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 ovdje nema nikakve hrane, samo ću da navučem ove glupave kanibale. Nema veze, nazad na cepanje drva. Kelvine, Kelvine, dosta. Ajde, molim te mi, pronađi malo hrane. Jao, to je ona ženska što možemo da... Da se sprijateljimo sa njom ili šta već. Sticks, fish, to je to. And drop here, da, to je to.
Sada, znate kako možemo da budemo prijatelji, to sam čitao. Ne smemo da pravimo nagle pokrete. Vidite, ona je isto neki mutant, nešto. O, pobeže. Ja ću ovdje napravim jednu vatricu i da ispečem ribu da imam hranu. Nadam se da onaj Kelvin neće da umre. Ja mogu da uzem ovo? Još se nije ispeklo koliko ja vidim. To je to, ljudi. Treći dan je stigao. E, imamo ovo, to je to. Ja sam gladan i žedan, pa da, ništa, onda odmah moramo da pojedemo ovo. Čekaj, kako je živa? Nije valjda živa ova riba? Valjda nije. Evo ga, Kevin. Gle kako trči. Gde si, bre? Pa šta radiš? Gde si ostavio svu tu hranu? Gde beše bacao to? Nemam pojma. E, sad pronađi ribu. Dok ja idem da cepam drva da napravim celu kuću i posle te kuće idemo tamo da istražujemo. Jer znam da na mapi imamo, moramo da idemo na ove svetleće zelene tačke. Jo, ja sam zaboravio da idem da pijem vodu. To. E, sada je konačno vreme da cepamo drva i da završimo kuću. Polako, ali sigurno sam završavao i ovu kuću. I polako, ali sigurno smo završili ovu kuću. Još samo jedno deblo mi treba. A to deblo je ovo. Jel da, ili ovo isečeno kao? Nemam pojma, ajde uzet ću ovo za svaki... Ja mislim da je ovo isečeno. Jel da? Isečeno je. Nije isečeno, to je to. Ljudi, konačno smo napravili našu prvu kuću trećeg dana. Trebalo nam je jako dosta vremena. I šta je ovo? Imamo neko drvo ovde. Ne treba nam to. To je to. Kuća je završena. Sada, ako nas napadnu... Da, mnogo je mala kuća, trebao sam veću, nema veze. Bitno da smo mi to završili, ajde još nešto da sagradimo. Mislim da ipak bolje da idemo do tamo. Ajde da vidimo šta je ona ljubičasta stvar tamo na mapi. To je ono što pluta tamo, ali ne znam šta je to. Ajde, uzet ćemo sekiricu i idemo do tamo. E, vidim da sam gladan, a ja imam još mesa, tako da super. E, kornjače, žao mi je što vas ubijam, ali... Treba će mi vaša hrana. Vaše meso. To je to. Lele, što je krvavo ovo. To je to. Imamo sad još mesa. Da, kornjače će budu baš dobar izvor hrane. Samo što mi je žao da ih ubijam. Ne da pojedem, jao, zašto sam pojao? Držao sam zato. Samo brzo uzmi, to je to. E sada, ljudi, moramo da odemo do tamo. Ajde da vidimo da li možemo da preplivamo do tamo, taman da se okupamo. To je to, stigli smo do ovog... Nekog, ne znam šta je ovo. Tu je neki mrtav čovjek. Lele, tu je neki mrtav čovjek. E, četkica za zube je tu isto. Taman, da. Ja, ovo je neki naš. Ovo je neki naš. Lele, šta je ovo? Ne znam. Pištolj. Ljudi, pronašli smo pištolj. Dobro, jel imamo metkova? Ne znam šta je ovo. Za flame thrower valjda. E sad šta je ovo, GPS? E da, ovo možemo da stavimo na onu Virginiju, na onog mutanta. Tako da, verovatno ćemo to da uradimo, nego bre. Koliko ja metkova imam u ovom pištolju? Gde je pištolj, ovde? Jel piše koliko imam? Ajde. Imam. Tu je ajkula. Ne piše koliko imam, ali izgleda da imam još dovoljno, valjda. Dobro, lepo se nišani. Na šta stojiš ti, galebe? Gledajte ovaj galeb na šta stoji. Ili je plivao, nemam pojma. Koja je ova knjiga? Patrikin, nemam pojma. Ovdje negdje je i ajkula, tako da moramo sad da požurimo. Ovdje više nema ničega, jel da? Da, nema više ničega. Dobro, uzeli smo barem pištolj. Nećemo nikog da pucamo. Pištolj možemo da stavimo u ranac. To je to, stigli smo na kopno. Više na majkula, ništa ne može. Ovdje neka muzika. Ugasi to, možda je copyright. Dobili smo ovdje. Ovdje je još jedan čovjek. Šta ima ovo? Metkovi izgleda. Sat. On je jeo nešto. Gle, imamo još ovdje hrane. Pare, dobro, to mi ne treba. Gledajte koliko luta ovdje ima. Šta ovdje ima? Duct tape. To je to što ima. Ništa, ljudi, ajde idemo mi do onog zelenog tamo što svetli. Tamo ćemo sada idemo. Ali prvo da zaposlimo Kelvina.
Pravio sam jedan bow dok sam išao do te destinacije. Evo me, stigao sam do ove lokacije, ali ovdje nema ništa. Ili? Zašto nema ništa ovdje? A, to je ova pećina. Znači, ove zelene stvari koje trepere na mapi su pećine, tako da tu moramo da idemo definitivno. Ajde da vidimo šta ima ovdje. Ovo nije pećina, ovo je neka, nešto skriveno. Šta je ovo? Lele, šta je ono tamo što svetli? Lele, ljudi, šta je koji đavo ovo? Gledajte koliko luta ovdje ima. Našao sam baš dobro mjesto za lut. E, možemo da spavamo ovdje. Šta je ovo? Ovo je 3D printer. Šta? Možemo da menjamo. Flask, mask, grappling hook, arrows. Ajde ovaj flask, ja mislim da će to da mi bude potrebno jer... Da, on sad 3D printuje. Treba će mi to zbog vode. A šta je ovo? Universe book. Neku knjigu smo uzeli. Dobro, lepo. E, ovdje ima strele. Gledajte koliko strela ovdje ima. Dobro, ne zanima me knjiga. Ajde, daj da uzmem samo stvari. Evo ga i flask. To je to. Uzeli smo i flask. To ćemo da napunimo sa vodom. E, sad ovdje ima puno strela. A ja sam tamo napravio i bow. Kao da sam znao. Napravit ćemo i ovu masku. Jer ja mislim da će to da preplaši kao one kanibale. I poslije idemo do maska. Odlično. I to sad možemo kao da koristimo, ili? Da, možemo kao da koristimo. Gledajte vi ovo. To je to, imamo grappling hook, ali ne znam kako da ga koristimo. Svejedno. Tech mesh, neću ovo, to je to. Ne treba nam više ništa. Izgleda da nemam ipak strele. Ne znam šta sam onda pokupio. Ajde, uzet ćemo mi ovaj pištolj i idemo tamo da vidimo šta se nalazi tamo. Ovo je neka mina, definitivno. Ne želim tu da prolazim. Polako, šta je ovo? Bure neko, nećemo to da uzimamo. Nemam pojma šta ovo svetli ovdje. Ovo je još neka prostorija, gledajte vi ovo. Uzet ćemo sat. Lele, ja ne znam gdje idem, ja stvarno ne znam gdje idem. Gledajte šta ovdje ima. Treba nam neki key card. Treba nam key card da bi ovdje, znači ovdje ćemo mi jednom da se vratimo. I što onda, lele, vraćamo se mi nazad. E, za ovo mi služi ova čuturica, šta je, ne znam, jel mogu još da stavim, ne, sad samo pijem. Dobro, to je to, sad imamo vodu i kod sebe, u ovu flašicu. Sada skroz kući, jer vidim da će sada 5 sati, a znam da će još malo da padne mrak, tako da bolje da se vratim ja kući, nešto da uradim, pa onda sljedećeg dana da idemo do sljedeće ove... kako se zove, pećine, i da vidimo šta se tamo u drugoj pećini nalazi. Evo je opet ova, brzo skloni oružje. Kako da sklonim oružje, ne znam. Uzmi ovo, ne, da jedeš, jao, ja ne znam kako da sklonim oružje, to je problem. Equip nešto, ne znam. Ovo mogu da stavim. Ovo kao nije oružje, ili? A, evo ga, a ne, neću bre, neću ništa, evo ga. To je to, znači ništa nećemo da držimo u rukama. Ali kako god, ne smemo da imamo oružje u rukama i ne smemo da pravimo nagle pokrete. Jel će ja beži? Ne, prilazi, dobro. Nećemo ništa da radimo. Dobro, beži. Ajde mi polako da hodamo. Neće ja se plaši. Valjda se ne plaši, dobro. Evo sad se uplašila, nema veze. E, sada ja mislim da je vreme za spavanje, tako da laku noć i vidimo se u četvrtom danu. Evo ga, jedan kanibal. Inače, mi smo u četvrtom danu. Sada idem do one pećine tamo. Idemo do one pećine sada. Šta je bro, ovaj se smeje ko nenormalan. Gle što se baca. E pa sad se smeji. Jel plače ili se smeji? Lele, koliko ih je? E pa sada ćete da vidite. Ja bre, ima masku. E sada ćemo da uplašimo ove mutante valjda sa ovom maskom. Jel da? Jel ćemo da ih uplašimo? Nisu mutanti, nego kanibali. Jel se plašite? Dobre, ladno sam ih uplašio. Sa ovom maskom. Neće da mi priđu, gledajte kako beži onaj tamo. Ovdje bi trebala da bude neka pećina, ali ja ne vidim nikakvu... Aha, evo je ovdje.
Ju, ovde su još neki... Neki ljudi su ovde, bre, radili. Jel ima nešto ovaj čovjek? Nema ništa. Ništa, idemo u ovu pećinu da vidimo što se nalazi. Nadam se da neće da bude toliko puno kanibala ovde. Vidite koliko krvi ovde, lele, ko zna šta je se sve ovde desilo. Šta je, koji đavo ovo mesto, gledajte mrtvi ljudi, ja ih još udaram. I ovde mi treba neka kartica, ali gde da nađem tu karticu glupavu? Ne, znači ovde nema ništa, apsolutno ništa, jedino mogu da se vratim ovde kada dobijem ovu karticu. Tako da, ljudi, idemo nazad na površinu. I idemo do neke druge pećine da pronađemo neke korisne stvari, barem nešto da uradimo pametno ovog dana. Ubi me, ubi me. Kanibal me ubio. Pa da. Ju, šta se sad dešava? Gledajte, zarobili su me. E sad moram da se oslobodim odavde. Nisam mislio da će tako brzo da me ubije, ovo je neki jak bio izgleda. Jel su sve stvari kod mene? Trebalo bi da jesu, šta je ovo? Znate šta, neću više da se zezam sa ovim glupavim kanibalima. Gde su? Evo ti. Evo ti još jedan metak. Evo i tebi. To je to, nema više nijednog. Eno su tamo bre. Bežiš, a? E, pa nema da bežiš. To je to, gotov je i on. E sad da reloadujemo i da vidimo šta ima ovde. Naravno da je tu još neki. Lele, ovo je neki veliki. Lele, on neće da umre. Gotov je. O, lele, koliko je ovo bilo, ovo je bio jak. Gore da nemam više metkova. To sve smo uzeli odavde, sad je vreme da bežimo. Mislim da idemo do one pećine tamo. Lele, koliko mi stvari ovde imamo. Poprilično je lepa ova igra, ja ne mogu da verujem koliko je ovo lepo. E, vreme da malo popijemo vodu i stižemo polako do ove pećine. Ali šta se ovde krije, ja ne znam. Jao, jel mi to treba lopata ili nešto da bi iskopao, jel da? A gde da nađem ja sad lopatu? Ovdje je još neki kamp, baš lele dve bombe. Neke pečurke, to nećemo da diramo. Još nešto. O, dobro, nova sekira. Lele, gledajte vi ovu sekiru. Ovo će bude dobra sekira. Dobro, baš puno luta ovdje, super. E, ovdje možemo da sejvujemo. E, da, to sam trebao da uradim. I sad je tamo nešto se desilo, jel da? Sad ćemo da vidimo šta se desilo. Tu je bio neki čovek. Šta je sa njim ni GPS locator connect... kolektova. Pronašli smo i flashlight. Lele, odlično. E sada, ne znam šta da radimo, idemo dalje. Ovo istraživanje se stvarno isplati u ovoj igrici. Znači, najbolje je da istražujete. Tako da, ajde, mi idemo na sljedeću destinaciju da istražimo. Lele, koji pogled. Lele, ovdje možemo sve da vidimo. Moram da podignem ovdje jedan šator, jer je mrak skoro. I želim samo da prespavam što pre dana, jer ne mogu da istražujem preko noći. To je to, vreme je za spavanje i stigo je konačno. I peti dan, jel mogu ja ovo nekako da... Da, save-ovat ću ovdje. I idemo mi do one sljedeće pećine, da vidimo šta se krije tamo. Ovog petog dana sam samo istraživao, ali apsolutno ništa nisam nalazio. Našao sam jednu pećinu, ali trebala mi je kartica koju nisam imao. Tako da sam nastavio samo istraživanje. Pronašao sam i ovu mačetu, kao što možete da vidite. I ovdje je još jedna pećina. Ovo je poprilično jezivo. Ali ne znam šta je ovo. Ja, ovo su mrtvi ljudi. Pa da, zato je jezivo. Okej, ništa ispred nema. Ajde da uđemo mi polako u ovu pećinu. I da vidimo da li možemo nešto korisno da pronađem. Lele, što je mračno. Ja imam sada flashlight, jel da? Ne, gde mi je flashlight? Evo ga.
Imamo flashlight, sada bit će mnogo lakše. Šta je ovo? A ovo je svetlo. Ajde mi da istražimo ovu pećinu. Jer mi deluje jako jezivo. Verovatno ćemo da nađemo još neke mutante, kanibale. Bežite bre, slepi miševi. Uplašili me mnogo. Dobro. Ovde moramo da čučnemo. E sada, gde bi trebali da idemo, ne znam. Ovuda? Da, ovde treba. Stvorenje! Lala, beži, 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 beži. Lala, šta se to čuje? Lala, šta se to čuje? Čekajte, moram da napravim... Da li tako, da li su toliko brzi? To je to, ajde dođite sad ovamo. O, evo ti, zapali se. Ili ću samo da pretrčim kroz njih. Jedino tako izgleda, mogu da ih zeznem. Brzo trči, trči, šta ima ovde? Nema apsolutno ni... ništa. Lala, koliko ih je? Sklanjajte se bre od mene. Ajde, doviđenja. Lala, što sam ih zeznuo. Samo sam pretrčao, lala, gde da idem ja sada. Ovi se sami sebe, ovi sami sebe ubijaju. Gledajte ovo. Šta je ovo mali neki? Lala, bežite bre od mene. Male neki. Ja, ovde onaj veliki. Ajde, sklanjajte se. Oba, dva velika ili tri, ne znam, ne znam ja. Važno da sam ih sve... Lele, ima da me ubiju. Nećete, boga mi. Stvarno nemam pojma gde idem više. Stvarno se vrtim... Ne vrtim se u krug u ovoj pećini, ali sve nešto novo otkrivam ovde. Ovde je neka ajkula. Izgleda da će ovde da bude nešto... Neki dobar loot, ili? Možda i ne. Ja, troši mi se baterija izgleda na flashlightu. Šta je ovo? Ja, ovo je ono za ronjenje. To će mi treba, sigurno. To je to, možemo da stavimo na sebe. Verovatno da možemo. Samo prvo da pokupim sve ove stvari dobre što su ovde. Verovatno ovde negde ima neki put, jel da? Nadam se da ima. Nadam se da neće ona ajkula da dođe da me ubije sada. Neću da pogledam iza sebe jer ne želim da trošim vreme. Ali valjda neće da dođe iza mene. Valjda neće da me poji... I to je to, konačno smo izašli na površinu. Lele, konačno idemo brzo do kopa. Novi dodatak za pištolj, opa. Evo ga, Kelvin. Pa gde si bre ti? Od kad ga nisam video, zaboravio sam na njega. Znate šta, nemam ja vremena više za njega. Idem ja na sljedeću lokaciju. A ta lokacija će da bude ova ovde. Pećina. I stigli smo do sljedeće pećine. I ajde da vidimo šta ima ovde. Jel sam ja bre ovde kao bio? Da, bio sam u ovoj pećini. Idemo tamo pravo. Lele, što duva vetar, gledajte vi ovo. Lala ima da sruši drveće. Brzo idemo do tamo sljedeće neke pećine. Ja mislim da moramo da idemo skroz pravo. Vreme je za spavanje. Vidimo se šestog dana. E sada je vreme da odemo do tamo, ali prvo da ubijemo ove mutante kanibale ili šta li su već. Konačno smo stigli ovde. Do ove sljedeće pećine i ajde odmah da uđemo unutra da vidimo šta možemo da pronađemo. E, zabarikadirano je. Idemo u ovu pećinu i da vidimo šta možemo da pronađemo. Dobro, za sad ništa posebno. Evo ga jedan! Brzo ga ubi! Tu su još, boga mi. Evo ti još, evo ti tebi. Dosta luta ovde, dobro. Nešto sam pronašao. Krst! Krst? Jel to mogu kao na njih, ili? Jel mogu kao na njih? Da, plaše se, gledajte ovo. Gledajte ovo kako se plaše krsta. Opa, bato, odlično. Evo ti krst malo, ajde plaši se. Ali ne može da ih ubije, da, to je fora. E, gde si pošao?
Šta je ovo? Šta je, koji đavo ovo? Morat ćemo da uništimo to, ali čekaj, možda još nismo sve istražili tamo. Izgleda da ipak moramo ovo da uništimo, ali jedino znam, jedino mi pada na pamet da to uradimo sa bombama. Da. Dobro smo uradili. Dobro smo uradili, odlično. Lale, šta je ovo bilo, ja ne znam. O bože, šta je ovo. I dobio sam achievement pinjata. Baš lepo. Ubili me. Ubili me, o ne. Ajde, nešto se dešava ovde sada, ne vidim ništa. Dobro, opet me zarobili. Šta je, koji đavo ovo, gde su me to zarobili? Dobre, živ sam. Aha, ovo je odmah tu, gde sam i bio. To je to, vreme da ih sad sredimo i da im se osvetimo. Lele, šta je ovo ovde? Gde si pošao? Evo ti vatra, taman. Ajde, sklanjaj se. Ajde, sad ću i ovaj da zapalim. Ajde, brzo zapali. To je to. Lele, što je brz. Evo ti još malo vatre. Mi tu sekiru da ga dovršim. To je to. Gotov je. Da je bre ovo. Ovde još jedan ovaj da izgleda, tu trebam da idem, brzo umri, umri, to je to. Šta je ovo? Rope gun. Dobro, ovo je nešto novo. I šta imam ovde? Ammo izgleda za... Idi bre, lale, ajde sklanji se. Ajde sada, umri. To je to, gotovo. Aha, sad možemo... Sad možemo ovde da idemo, vidite vi ovo. Sad možemo da spuštamo sa ovim rope gunom niz ovo, ovaj konopac, odlično. E sad možemo da pobegnemo, jel da? Nadam se da je ovo kraj. Šta si ti? Lele, šta je ovo? Gledajte vi ovo. Jel mogu ja tebe nekako da udarim, a da ti mene ne udariš? Evo vam ga. To su dva spojena, gle ovo. Jel je mrtav? Jao, hvala Bogu da je gotovo. Ništa, da ih skinujemo. I konačno izlaz. Konačno smo na polju. Lele, ovo je bilo jako interesantno i jako teško. Lele, koliko ih je, majde, manite me vi. Evo ovde je taman neki šator, tako da ja ću ovde... gasi tu muziku. Ovde ću da ostanem neko vreme. Ovde je kamen, dobro, to je to. Ništa, ajde prvo da sejvujemo. I, laku noć. Probudili smo se malo ranije, ali nema veze. Svejedno, je li to pao sneg? Ladno je pao sneg. Je li nama toplo, je li imamo nekakve veze sa hladnoćom ili nešto tako? Mislim da to nema veze. Ajde da popijemo malo vode. I da, ovo je 7. dan, da bre, gledajte, smrzavam se. Moram brzo da napravim campfire. To je to. Evo, napravili smo i campfire, valjda će ovo da nas drži. Valjda će da nam bude toplo, evo stavit ćemo malo lišća. I sada čekamo da svane, pošto koliko je sati uopšte? Lele, pola šest, sada će brzo, tako da nemojte da se brinete. Gde si bre, Kelvine, lele, došao i on ovde pored nas. Ja napravio dve inače ove campfire. Gle ga on, lego dole, lego čovek dole. Ali ja ne mogu da verujem da je pao sneg. Mi smo spavali i pao je sneg. Eto, sad je zvanično stigao 7. dan. I sada moramo da idemo do sledećih pećina. Ljudi, pao je sneg i sada nam je baš hladno, ali moramo brzo da stignemo do one tamo pećine, jer tamo, koliko sam video, se nalazi lopata. A meni ta lopata treba obavezno, jer sa tom lopatom mogu da uzmem shotgun, onu najjaču pušku, ja mislim. Ne znam da li postoji neka jača puška trenutno u ovoj igri, ali vidjet ćemo. Idemo brzo do te pećine. Samo da ne naiđemo na nekog mutanta. Ja, pa ja sam gladan, ja ništa nisam ni jeo. I ljudi, mi smo stigli do ove pećine. E sada moramo da uđemo unutra.
ali prvo moramo da popijemo malo vode i da se spremimo za ovu pećinu, jer znam da će da bude baš puno kanibala. Šta je ovo? Oni su se smrzli, gledajte vi ovo. Smrzli su se, sve se zaledilo. Gledaj kako cool. Ništa ljudi, mi moramo ovdje da odemo sada. E sada, ja mislim da sam ovdje čak jednom bio, ali nisam mogao nigde da idem zato što nisam imao... Nisam imao onaj... rope gun. E ovdje ima za vazduh. Treba će nam to. I sada možemo ovdje da idemo, jel da? Da, pošto imamo taj rope gun. E sada ovdje konačno možemo da idemo. Jedno sam već bez veze došao ovdje, tako da nema veze. Aha, moramo da ronimo sada. E, ali gde? Vjerovatno, da, ovdje je neka velika rupa, znači tu moramo da idemo. Imamo valjda dovoljno, šta je, pomislio sam da je neki mutant. Imamo valjda dovoljno vazduha za ovo, nadam se bar. Evo ga, stigli smo. O, evo su i ovi nas dočekali. Lada, koliko ih je? Lada, sve sam ih... Iz dva udarca prebio, evo i tebe, evo ti, evo i za tebe sam ostavio malo sekire, eto ti. Lale, klizam dole, lale, gde sam ja sada otišao, ja nemam pojma. Ako uspijem da se izbavim odavde, svaka mi čast. Da, lale, glavu sam mu skinuo. Ne da je jaka ova sekira, nego je previše jaka za ove mutante ili šta li su, opet sam mu glavu otkinuo, odlično. Još nekog ima tu. Tu su. Dobro da sam vas čuo, ali... Evo, lele, koliko ih je... Ja nemam toliko helta više. Brzo beži. Evo vam ga, gotovi su svi. O, nisu... koliko malo helta imam. Lele, koliko malo helta imam, brzo moram da ga... Lele, koliko sam njih ubio, ajde sve da ih skinujem sada. Da imam dosta armora. Pa da, evo ga i ovaj dupli. Lele, koliko ih je ovdje. Ajde, ovi su najteži. Lele, i dalje nije umro. Da, pridružio. Lele, dvojica takvih. Ajde, zapalim ovo brzo i da ih gađam sa vatrom. Evo vam, to je to, zapalio sam ga. Još, zapali ovo. Gledajte, neće da umre od vatre, šta mu je? Neće da umru nikako. Direkt na njega i neće da umre. E, dobio sam neki flashlight attachment. To ćemo sada uradimo, samo da pobijemo sve ove kanibale ili mutante, šta li su, ne znam. Ništa ne vidim, apsolutno ništa ne vidim. Jao, jel moguće da su još tu ovi? Ajde malo pištolj da upotrebim. Ako ga već imam, što da ga ne upotrebim? Doviđenja. I ti doviđenja. Gotov je i on? Jeste, gotov je. Jel to konačno lopata, to bre? Imamo lopatu sada. Ovo će da nam pomogne nenormal. E sada trebamo nekako da se vratimo nazad. Šta je ovo? Ja opet ono stvorenje, ono što smo uništili sa bombom, tako da... Ajde opet da ga uništimo sa bombom. Izgleda da ovdje i treba da idemo, ovako se izgleda vraćamo. Jel da? Evo ti bomba. Jel puko? Jeste, puko je skroz. Ponovo kao malo pre. E sada, ajde da vidimo što se nalazi u ovom delu pećine. Jer ovo smo tek sad otvorili, ovdje nismo ni bili. Nismo ni mogli da idemo zbog toga, jer vidite kako je uništio taj jedan deo pećine. Ove male ne mogu da ubijam jer ih mrzim. Jel imaš ti nešto? Nemaš? Dobro, idemo dalje. Jel ovo izlaz? Jel smo konačno završili ovo, imamo sada i lopatu, idemo odmah po shotgun. Da, to je to, koliko je sati uopšte? Lele, 4 sata, sada će još malo noć, mi smo ceo sedmi dan proveli tamo u toj pećini. Baš lepo. Ajde da nađemo neki kamp da prespavamo do sutra. Našao sam jedan kamp, tako da ja ću ovdje da sejvujem igru i da prespavam. I to je to, sada je 6 sati ujutru i stigo je i 8. dan. Zatim sam se ovog 8. dana zaputio ka lokaciji shotguna i hteo sam odmah da nađem tu pušku jer sam sada imao i lopatu i sve potrebne stvari za
tu pušku kako bi je pronašao. Gotov je i ovaj veliki. E sada, da uplašim ove sve ili... Gledajte koliko ih je! Nemam više metkova, imam. Lele, za malo da mu udariš. O, promašaj. Evo ti metak u glavu. Gde su svi pobegli? Pobegli su svi. Ko je ovaj? Ovo je mutant. Evo i tebi jedan metak. Ovo je dosta veliki kamp. Boga mi, svi se preplašili i pobegli. I evo nas blizu ove lokacije. Sad bi ovde negde trebali da pronađemo kao shotgun ili tako nešto. Sada ćemo da vidimo, da potražimo to. O da, eto, pronašao sam. Pronašao sam. To je shotgun. Gledajte vi ovo. Lele, ajde odmah da upotrebimo na ovim... kako se zovu? Na ovim ljudožderima. Gledajte kako ovaj skače, ajde da vidimo da li može da preskoči metak. Lele, jedan metak. Gledajte koliko... Lele, šta je ovo? Koliko je oduvao... ovaj shotgun ovog ljudoždera. Imam još i metkove, odlično. Evo ga, još jedan je gotov. Ništa ljudi, to je to. Dobili smo shotgun. Idemo sad na sljedeće lokacije. Ovdje ima isto nešto što može da se iskopa. Ajde baš da vidimo šta je to. Opet nešto ovako izgleda. Uuu, neki loot ovdje. Lala, ovaj veliki! Koliko mi je malo healtha ostalo. Dobro, pa sam ga ubio iz samo jednog metka ovog shotguna. Previše je jako ovaj shotgun. E, ovdje mogu još da iskopam. Celog osmog dana sam se vraćao nazad kući, tamo gdje sam napravio onu svoju kuću i mislio sam da je vreme da pravim još neke građevine. I konačno sam se vratio ovdje kod svoje kuće i sad mogu da uđem unutra i da gledam u zid, šalim se. Sada ćemo... sad će onako da padne još malo mrak pa ćemo da prespavamo i devetog dana ćemo da... probamo da sagradimo još nešto. Ajde dok ne padne mrak, ja idem da cepam drva. I onda ćemo da se vidimo devetog dana. I posle stiže i deseti. To je to, sakupio sam baš puno drveta. Ali sada je vreme za spavanje i vidimo se zadnjeg dana. I ljudi, evo ga i deveti dan. I naš zadnji dan. Koji ćemo da preživljavamo. Ako vi naravno želite još ovoga, pišite mi u komentarima. Ajde mi sada... ovog dana da izgradimo nešto. Možda neki zid. Zid oko našeg kao malog sela. Ajde, to ćemo da uradimo. Tako da, ajde sada stavljamo ova debla okolo i da napravimo neki zid. E, našao sam jednu taktiku kako brzo da prebacim sva ova drva. A ta taktika je sa ovim rope gunom da stavim jednu žicu tamo do moje kuće i jednu žicu ovde. I sada samo stavljam ova drva i sva ta drva direktno stižu tamo do mene gdje ja gradim. Tako da ovo će da mi baš pomogne. Evo i ovde sam jednu žicu zakačio i sada kad stavim ovde gdje imam puno drva, to udari tamo i onda sve padne tamo i skotrlja se tamo gdje meni treba. Eto ga, napravio sam da mi bude lagano. E, sada je vreme da nastavim gradnju, jer imam baš dosta drveta. I da napravim taj zid, nema šanse da napravim zid. Planirao sam baš veliki zid da napravim, ali nema šanse danas da ga napravim. Verovatno ćemo u sljedećih 10 dana kad budemo igrali, znači 20 dana kad budemo preživljavali, onda ćemo da napravimo taj veliki zid, taman ću da... do tada da isečem, mislim tada ću da isečem, da. Tako da ako želite nastavak ovoga, pišite mi u komentarima. A sada ajde da gradimo i dalje. To je to ljudi, evo vidite dokle sam završio ovaj zid. Fali tu još mnogo, ali dosta sam i uradio u ovih 10 dana. Sada ćemo da prespavamo i vidimo se u 10. danu. To je to ljudi, 10. dan, 3 sata ujutru, probudili smo se baš rano. Ne znam zašto, ali nema veze. Tako da, ljudi, ovdje ću ja da završim video. Taman sljedeći put kad nastavimo ovo, ako uopšte nastavimo, ako vam se svidi, nastavit ćemo odmah od ranog jutra 10. dana i
Pokušat ćemo da pređemo celu igricu sljedećih 10 dana ako budete želeli. Tako da, hvala vam svima što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!